Pravo na repliku ima Vjerica Radeta. Izvolite. Nisam baš razumela zašto se Zoran Živković naljutio kada sam rekla da su Srbislav Filipović i on bili u istoj stranci. Moguće da sam ja pogrešila, zato što su i jedan i drugi menjali stranke, ali su bili u istoj stranci mafijaškog premijera Zorana Đinđića. Ko je taj? Koleginice Radeta, ne mogu stvarno da vam dozvolim, nema smisla na ovakav način vređati pokojnog premijera i čoveka, stvarno nema smisla, ne želim ovo da dopustim, brišem listu, nastavljam dalje sa radom, hvala. Na član 4 amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Neću vam dozvoliti da vi vodite sednicu, ovde sam ja odgovoran za vođenje sednice. Na član 4 amandman je podnela narodni poslanik Dubravka Filipovski. Izvolite, koleginice Filipovski. Prijavite se ponovo. Gospodine predsedavajući, podržavam vaše napore da ovu sednicu vratite u normalan tok i da raspravljamo o dnevnom redu. Kao i u prethodnim amandmanima, inače